Da li si upućena da je bilo nešto između Munje i Teodore? Naravno da nije, čak imam neke poruke da se Munja dogovara. Kao, bože, zamisli ti, brate. Munja treba da uđe u zadrugu i on je ostavio napolju čoveka i rekao mu, ako te neko nešto pita, reci da sam se ljubio sa Teodorom Delić. Čak imam i poruke. Tako da, tako. E, ljudi, to šta Đedović govori, Đedović može kaže kome šta hoće, kao što svako tamo može kaže kome šta hoće. Jedino pravilno danas što sam ja čula kad Jena Čolić njemu rekla Enu, prodao si dete i to je to. Ostale priče mene ne interesuju. Tako da, eto. Ovaj, ako se bude upalio naj, ovaj, moći ćete njega da pitate više detalja unutar Bele kuće koji su se dešavali. Ja stvarno ne mogu da mu odgovaram na neke stvari. Ja mogu da mu odgovaram isto što vidim, što vidite i vi i što kažem ja. To je to. Tako da ne interesujem. Hoće Jovana i Janjuš priznati vezu. Ko je Jovana? Ko je Jovana? Pravo je na lice. Munja je, znači Munja nema deće. Munja ne zna šta će. Munja ne. Ema, slatkice. Ema je lepo ime. Šta misliš o Aleksandri i Ivanu? FP, je li ovo ona budaletina, brate, sa ovog YouTube-a što mi je postavila ovo pitanje? Ona budala što komentariše. Znaš ono što te pitam? Jel ti sladio liči na Vendi? Kako je zvao, brate, Ivan, brate? Zvao nešto... Kako je zvao? Branka Black Rose nešto i Karamela je zvao. Plakanje, plakanje od smeha. Baš plakanje. Ja, hit. On misli da će čega... Pa dobro, dobro. Znaš šta, ovaj, ja mogu da mislim da sam ćerka od Putina. Pa nisam. Ali mogu da mislim. Ja imam pravo da... Znate kako kažu realitiju? Ja imam pravo. Duži, imaš. Ali imaš pravo i da ga duvaš, pa ga ne duvaš. Znaš, tako da... Neke stvari, mislim, misli. Đedović mu priča, mislim. Evo, možete vi meni sada pričate da sam ja sad u Parizu. Nisam, brate. Nisam u Parizu. Niti ću biti. Verovatno. Da nominuje Aneli. A ko je nominovan danas u odabranima? Žao mi je ako nije Aneli nominovana, da ih ošuri sve tamo s glasovima. Ko budale, brate? Kao budale, to je Aldin blokirala se. Aha, znači Aydin, ovaj, izvinjavam se Aydinu, postoji mi neko pitanje, nisam znala da li je to on. Dobro, dobro. Đedović čudno priča danas. Pa nije čudno, šta je čudno Đedović priča? Oni su top, trebaju da budu zajedno i to je to, ljudi, pa neće Đedović sigurno, izvini, Aydine, izvini. Neće Đedović ljudi sigurno tuđi da kaže... Nemoj da budeš njom, ona ti je kurva iz tetova ovo ono. Pa naravno da je, pa svi imaju koristi tamo da budu together. Evo ga je Zalander, pun para, šalje mi hot srca. Zola, da li je to neki znak ovaj, da želiš da budemo u hotline odnosu možda neko? Ti i ja, da napravimo priču da uđemo u zadrugu. Pošto nam treba priča, verovatno da uđemo. Nešto ih miri teše da će videti bebu. Ma dobro, neka miri, neka teše. Ja vam kažem, to je, brate, za gledanost dobro. To je za gledanost odlično. Pa je zanimljivije da budu zajedno dva debila i da im se svi smeju i da ovaj, brate, govori, znam ja ko je Meda, to je rođak, i da mu se smeje cijelo svijet ili da ne budu zajedno da ne pričaju. To je reality, imaš 7 mjeseci. Polako, nikom ne ide u korist da oni ne budu zajedno. Nego kažu, gledaj ovu budalu. Kažu, gledaj ovu budalu što mu stiže torta iz tetova. Jeste vi, bre, normalni ljudi? Šta vam je, bre? Ili ne daj Bože da preskoči, da dođe? Mislim, on ništa neće promijeniti i da preskoči. Što ih ne bi mirio? Meni je Đedović baš rekao ono, kad mi je govorio kao, ovaj... Volao bi da uđem, da im kažem, meni Đedović rekao, kaže, ja ako budem ušao, ja ću njima govorim da su oni top. Pomirite se, budite zajedno. Kaže, oni su meni top. I Đedović meni otvoreno rekao, kaže, ja, Milice, kaže, spasla si se. Kaže, ja bih volela, Đedović kaže, ja bih volao, kaže, da oni ceo reality budu zajedno, da se ceo reality plomiraju i da što kasnije Sofiju sve pitaju.
E, to je Đedović danas pričao kad je vidio da je frka, da će da bude raskid, da ovo, da ono. Pa ispričao to. E, ali, videli ste isto Đedovića kad malo poludi u emisijama, kad ovo, kad ono, pa stvarno kaže. Pa što je Đedović juče njemu rekao, čovek, kaže, pa šutnut će te noga u dupe, a danas mu Đedović govori, kaže, pa ne bi ona to uradila, kaže, kaže da te ne voli. Ste vi normalni, bre, Đedović priča, bre, u momentu u kom šta treba da se priča, bre, pa ste vi ludi, bre. Pa znate vi da je Đedović radio hovoditelj? Ja, vi znate to. Mislim, Đedović vrlo zna šta je dobro za gledanje i ostalo. Iznervirao mene kad je tu bilo oko tog JNN-a, kao viđat ćeš dete, bla bla i to. Ali opet, mislim, njemu i drugi pričaju da će onda viđa dete. Znaš, i ova glupača, kako se zove, ova Babetina. Šta je bilo, Marko? Šta radiš? Samo sekund, brate, ova moja mačka, brate. Ajde, hoćeš napolje. Ne znam da li ste videli. I onda će on tako da dođe, eto. Ovaj, što sam htjela da vam kažem? Da, Kačaganda retard. Najveća babuskira jedna, koja se usrala. Jer je Luka nešto verovatno rekao. Jer ja sam Luki poslala onaj klip da ona dahće kad je Luka izašao. To ste videli. I čuli. Ovaj. I izgleda, nju je to Luka rekao, ona se nešto usrala i pitala Đedović i Đedović rekao, ma ne, nema ništa od toga. Šta će Đedović da je kaže, da, izašao ti je, da, Milica objavila klip da dahćeš. Šta treba da su u kanali tamo? Da, koča Venda koja je došla mental matura i razumeš iskompleksirana i rekla, kaže, ne živimo u pećinskom, kako rekla, ne živimo u praistorijskom dobu, kao sudski ćeš kao da rešiš. Mislim, onako misli da on sudski može da reši, u redu neka mu priča. Kaže, razmišljamo svi da li će da, evo mi ga trululu moj, kaže, kaže, razmišljamo da li će, kao što je izjavila bre budala, razmišlja da li će izaći u januaru. On razmišlja, ali vi i ja znamo da neće. Ovo je tako da, eto. Ma, znam ja što je Đedović pričao, bre. Đedović je prvi, bre, pristavu u NN i ostalo. Ja znam ljudi, Đedović se čuo sa mnom kada je bilo to sve, kada je govorio, Đedović je, bre, šokiran, bre. Kako mišljenje, šta mislite da Đedović ima o tome? Misli nekom priča. Šta treba mu kaži? Ne, druže, bit ćeš NN doživotni. Pa ne, ni ne treba, nek se misli. Ali ne misli se. To je poenta što se on ne misli. Nego se usro. Trululu, super smo, evo, brate. Nismo loši. Ove, sutra... E, sutra sam u premijeri, ono, u 6. Tako da gledajte. Posmatrajte. Situaciju. Oći Jovana Cvijanović i Janjuš priznati vezu. Čoveče, rekla sam, ne znam da li su u vezi, ne znam da li će priznati, a i da jesu, ne vjerujem da će priznaju. Iskreno. Realno. On je ubacio nju i da... Joj, ne lupajte, bre. Trululu, što si promijenio ime, brate? Hoćeš ući u zadrugu posle? Kad posle? Ljudi, reality karijera za mene je gotova. Ja sam to rekla više puta. Tako da, mene ne zanima stvarno sad. Ja ovo komentarišem zato što, mislim, ono, verujte mi, lupam da sam ja izašla iz zadruge i da smo NN i ja ostali oboje kući, da smo ostali zajedno i da smo mi sad svi u super divnim, bajnim, sjajnim odnosima. Ja bi se i dalje ovako palila i komentarisala teme unutar reality, a kao što to rade Gačić, Bojane i tako dalje. Ja reality volim da gledam, brate. To ljudi moraju da skapiraju ili da ne skapiraju. Izbor je na vama. Na njima. Ali baba sudski drešao što dahće. Možda me baba tuži što je dahtala. Majte, i to za babu. Izašlo u oktobru, prošle godine mi unutra, druže, niko ništa nije pomenuo to. Sandra i Luka. E, meni je Sandra prelepa, baš devojka, i Luka i ona mi idu zajedno, ali nešto mi ona... Ništa.
Sve, ne volim taj tip. Onako... Anđela i Gastos... Ono... Neviđeni part 2. Ne volim... Nisu mi baš toliko neviđeni, ali ono... Tunjevina, što bi ti... Tunjevina, ali kako kažem... Tunjevina u komadićima. Nije čak ni u komadu, nego u komadićima tunjevina. Ma kaka Anđela, kao zamisli onu vrićku i ciku kao što je on dao, kao Ivanu Marinkoviću parče torte. Mislim, ono. Idi, druže, pričaj o tome što si pljuvala ispred izolacije. Ajde, da se ne izražavam. Gledam da izbacim ove nepristojne reči pošto postaje majka. Ali hoću da vam kažem, zamislite vi to. Ti komentari, druže, priča se o parčetu torte, brate, 45 minuta. I ja nisam tamo da se daje sve svima. Okej. Okay. Ali ti kao praviš lažnu frku neku kao... Zašto je Ivan bio prva tema 4 sata i ti sad kao praviš frku kao parčeta torte. I još to parče torte komentarišu Munja i NN. Šta je s realitim? Šta je s komentatorima... Luka Vujović, komentator i ovaj Mića, ono Pantelija izlapeo i Kačevenda se epe naziva komentatorom. Ivan izgubio pojam u komentarisanju od svog ludila, ono, ajde, ja volim Ivana stvarno kad nešto kaže, kad ga izgubio pojam, druže. Ajde, ja slušam, volim Kavića da čujem, volim tako od naša. Volim ja Ivana da čujem, ali Ivan je negdje otišao 10. Mića je zalepio. Aj, Đedović, opet, ne mogu njega da računam sad tu nešto, ali ko tamo šta kaže, bre, pametno? Evo, meni je stvarno, nisam pristrasna. Meni je Bebica najbolji komentator u ovoj sezoni trenutno. Najbolje mi vidi i gleda situacije. Kadra, dobro. Zaboravila sam. Kadra mi je prvi, Bebica je drugi. Izvinjavam se, jeste, znate. Nije bitno, ali evo. Znači, idem je prvo kadra. Koji nominuje kasno, koji se ne diže, ko ne govori nešto specijalno, ko, mislim, ono, nije mi Aneli komentator. Aneli ima u bode i to, ali nije mi komentator i ne volim Aneli kako se svađa i ne zna da se svađa i to je to. I glupa je, oprašta svima šta ne treba i ko su ti ljudi u životu i to je to. Kadru ne dižu, da. Kakav kadra? Šta kakav kadra? Ne kapiram pitanje, druže. Šta kakav kadra? Ja pričam moje mišljenje, druže. Ovo je moj live, ja govorim moje mišljenje. Ako se ne složeš, možeš da napišeš neslažen.